kapičan. Mogu to vreme. Ne, niko ne vikna. Sami dorodne. Kao da pije njeve Coca-Cola. Viski je poradao. Viski čekao. Nema. Coca-Cola. Kakva Coca-Cola. Djevojče, dupli dve viski. Coca-Cola piješ u kafiću. Kako me ne brukaju. Čovjek imaš kupac. Pa nema je, pa kako? Pa to mogu. Nemam. Slušaj što tu. Nema vete. Djevojče, djevojče, tada! Da, včera replike komentarov mnogo jako već. Mnogo jako. I kada bit, mogeš bit. Doktor Bolika na Ramče. Ramče ti imaš fobija. A Ramče Bolika. Ne, doktore, ne dobijam. Ramče imaš pola stari. Ne, škola. Slušaj govor. Kako se nikad ne zna. Daj kada